Zadrugari su sinoć odgovarali na pitanja novinara, a glavna tema bio je raskid Aleksandre Nikolić i Dejana Dragojevića zbog njene avanture sa Filipom Carem. Aleksandra je pred svima priznala da više ne gaji emocije prema Dejanu. Iako je i njoj samoj to čudno, jer ga je doskoro pozdravljala i govorila da ga voli. Ipak, Aleksandra je u svojoj ispovesti priznala da prema Filipu zaista ima prava osjećanja, koja su se rodila još u Zadruzi 4, a potom su krenuli komentari kako je Dejan bio samo igra. Ne znam da li me Dejan prevario ili ne, ali da se slikao u nekom apartmanu sa nekom devojkom koja je ista kao njegova bivša žena dok je bio na Zanzibaru, to sam čula. Pa se on ogradio da nema ništa sa tom devojkom, kažem i treba da putuje, ne znam da li me je prevario i šta je radio, on mene vidi, ja njega ne, rekla je Alex. Moj odnos sa carem je nije inat. A što se tiče ove situacije od letos, bilo bi glupo da teram inat. Imam osjećanja prema Filipu, nikad ne bih radila nešto tako. Ja sam ustala i to rekla, da nije tako ne bih ništa govorila. Mnogi komentarišu to da si se sama odrekla pobjede u realitiju i pozicija favorita. Da li je to tvoj poraz? Pitala je voditeljka Ivana Šopić. Ja nisam ćutala na neke stvari zarad tog prvog mesta. Bitnije mi je da radim šta se meni radi, a ne nešto isprogramirano. Zarad te pobjede, ja sam mogla ovdje da komentarišem, sedim i budem devojka Dejana Dragojevića. Svesna sam da bih tako pobedila. Postoje ljudi koji me vole i pre Dejana i ne kao Dejanovu devojku. Da pomislim da sam glupa što sam ulazila u odnos sa carem i izigrano, ali opet kažem, ja sam sama sebi to napravila, rekla je Alex. Za kraj, Aleksandri je postavljeno pitanje kako bi reagovala kada bi Dejan ušao u Belu kuću i da li misli da bi joj se vratile emocije prema njemu. Ja sam sinoć poskidala čestitke moje i Dejanove slike iznad kreveta. Ostao mi je još bade mantil. Nije mi bilo svejedno, prošli smo dosta toga. Prihvatila me je njegova porodica. Moja mama je njega prihvatila. To je kraj, to je puklo. Ne bi mi se vratile emocije. Što se tiče Filipa, sa njim ništa neću planirati, jer vidim neke stvari. Bolje da budem sama nego u toksičnom odnosu, rekla je Aleksandra.